Preživio sam samoubistvo pištoljem. Da li to nešto znači i šta? Pa znači da ti je Bog pružio još jednu priliku da budeš normalan. Eto, to znači... Da se popravi. Znači da se dao ti je Bog, jel... Ne znam, da ćeš imati neku novu priliku ako te demoni budu nagovorili da opet izvršiš samoubistvo. Znači... Kako ih to nagovaraju? Uradi to i bit će... Pa ne, znaš kako demoni nagovaraju? Demon čoveka nagovara da počini neki greh. E, viš kako je dobro, uzmi malo droge, uzmi malo alkohola, cigare, vidi ona tamo kako te gleda, ona napucana. I onda se ona vuče neki greh, jer ti kad upražnjavaš cigare, kurve, alkohol, posle toga, dok droga deluje, ti se i ovako osjećaš lepo, a posle toga si u bunaru. Posle toga si u bunaru, ono sad si razvaljen. I onda sve dublje toneš, u veću i veću depresiju. I onda te đavo nagovara. Ma, brate, ovo je život, je muka, ovo je katastrofa. Ćao, brate, ove muke, ovaj horor, najbolje ćeš da prekneš tako što ćeš da se rokneš. I tako ga đavo ga prvo navuče na greh, na destrukciju, da ga stavi u depresiju, u bedak. I to se svuda reklamirao. Jao, kako smo se proveli. Šta se proveli? Napili se ko svinje, mrkali neke bolesne kamenjarke, i to je provod za svinje, razumiješ, svinja voli da se valja u blatu. I oni su razvojni, oni su svi na antidepresivima, to su najprodavanije tableta, antidepresivi, zato što ljudi nezdravo žive, jer su duhovno razvaljeni, nisu oni samo fizički razvaljeni. To što ljudi fizički razvaljeni, to nije ništa, to je slika duhovnog razvaljivanja. I onda kada ih duhovno razvaljeni, oni pije tablete, depresija, ja. Imaš neke moje buzdovani što su studirali kod mene, prirodnu medicinu, i sad su pokrenuli proizvodnju tinktura. I sve te tinkture se proizvodi prema recepturi doktora Šulca. Ali oni su sad, pošto znaju da su depresni ljudi ima ih puno, oni su napravili tinkturu antidepresiv. Mislim, taka tinktura ne postoji. Postoji tinktura nervi 1 za smirenje, ali antidepresiv ne postoji. I oni napravi tinkturu antidepresiv da bi bolje prodavali. Onda tinktura antibiotik. Ne postoji tinktura antibiotik među tinkturama doktora Šulca. Postoji imunotonik i imunoplus za jačanje imuniteta. Tako da, i onda oni prodaju antidepresiv, su ljudi depresivni, su razvaljeni. A zašto su razvaljeni? Zato što žive u grehu, žive nemoralno. Ne poštuju zakone zdravlja. Razumeš? Tako da, to ti je ta priča.